odluka. Izgleda da vam nisu rekli da u Bosni i Hercegovini se odluke donose u Dereku, donosene jednoglasno od svih članova komisije, a Derek je državna regulatorna direkcija za električnu energiju, pa da, našoj agenciji. Tako da, praksa takva postoji. Pitanje je dobre volje i političke odluke, jer mi ovde govorimo, dragi prijatelji, o političkim odlukama. Vi imate pravo na vašu političku odluku, a ono što mi iznosimo, to je naša politička odluka, naša politička vizija kako to treba da izgleda. Ako vi mislite da trebamo da otvorimo tržište kad još nismo spremni, vi ćete da otvorite tržište. Mi mislimo drugačije. Dajte nam mogućnost da mislimo tako. Hvala. Dr. Vladimir Orlić, pomoć. Hvala, kratko. Dakle, podrška stavu da se amandman ne usvoji iz razloga koje smo čuli. Da li može da se utvrdi da postoji još neka drugačija praksa na jednom ili dva mesta u svetu, ovde nije pitanje, već pitanje efikasnosti u radu ovog organa. Dakle, da se insistira na apsolutnom postojanju 100% saglasnosti, ne vidim da postoji ni prostor ni potreba. S tim u vezi podržavam stav da se amandman odbije. Hvala. Hvala.